Ovo su vesti televizije Dević. Promjena vrha vlasti u Srbiji kao i nova zapošljavanja, prema mišljenju anketiranih građana Palanke, neki su od mnogih izlaza iz teške ekonomske krize u zemlji. Šta treba da se uradi da bi se popravila ekonomska situacija u našoj zemlji? Ja, tako, s nogu pitanje, jako i žestoko. Vi ste veliki optimisti ako mislite da mogu da dam takav odgovor. Puno toga se treba promijeniti, naravno, ali prvo bi trebalo uvesti red, znači da se primenjuju zakoni, oni koji već postoje, u smislu poreske odgovornosti, u smislu naplate svih troškova koje država inače treba da uzme od ovih raznih privatnika koji su na razne načine došli do tog startnog i početnog kapitala, pa onda dalje. Promeniti vladu. Na to pitanje zaista ne bih mogla da vam odgovorim, suviše je komplikovano. Ali ono što vam prvo pada na pamet, ono što je najvažnije da se uradi. Nemate nekog... Ne znam, to ćemo prepustiti političarima. Verovatno oni mnogo bolje znaju od nas običnih građana. Mi znamo uglavnom ono što nam se servira, a to je veoma malo, tako da ne bih dalje komentarisala. Šta ja da mislim? Pa ovaj državni vrh treba da vodi račun o tome. Šta mi možda mislimo? Možda mislimo, a ne možda utičemo mnogo na to i tako. Možda predložite nešto? Oh, nisam u godinama za predlaganje. Ništa da se smanji i ta državna administracija. I da se oni veliki pošteno i debelo oporezuju. Da li mislite da li to pa, da, pa vidite, ne možete baš tako da idete jer ljudi je zaradio, čovjek ne možete vi, ali treba ispitati onaj ko nije pošteno zaradio. I onda njega treba odrijeti, a ne uzeti mu, nego da ga odereš ko vola. A onaj koji je pošteno zaradio, radio 40 godina i na svojih 10 prsta, ne možete tako, kaže, daj, skidaj, ne može tako. Ali sad penzioneru, recimo, od 12.000 skinuti, to je skroz nepošteno. Da znam, treba bi neki, dođe novi predsjednik koji će tom da dovede ovu državu u red. Treba mnogo što da se uradi. Šta je najvažnije? Mnogo što, ima to puno stvari, kažem, Ja sam za mnoge ljude sitna riba, ovako da nešto kažem, ali ovo što su prvo rekli da smanjuju svima plate i tako dalje, međutim posle toga ispalo da oni primaju mnogo više plate i tako dalje. Pa dobro, dobro su setili. Da se složu prvo. Da se ne svađaju oko kućići i da gleda malo sirotinju na poljoprivrednike, penzionere. Šta ima da radi drugo? Da se oslažu i to. Da li mislite da je to moguće? Pa, trebalo bi da ko pametno da bi bilo bi moguće.